Pozdrav svima, tražili ste Face Karm i dobili ste. Ovo sam ja. Evo me vidite. Dole u uglu. Sad mrdam glavu kao retard. Sad kažem boing. Sa nama je Grlix. Pozdravi gledalaci. Zdravo. Ja mrdam obrve. Ajde sorti. Sad ćemo odigrati jedan, ali mislim da će sve lagovati. Pa hajmo probati. Ja mislim da će ovo sve da laguje. Sad mrdam obrve. Sad. Ajde kreći. Jeste u igriću? Aha. Ajde invite. Sad bi trebalo da ne setka dok smije. Pa uđi bre kod mene. Ušao sam. Nisi bre. Čekaj, ajde, ja ću ti izbati, ajde sad ću ponovno. Eto. Kaže kad ti ne. Ajde da vidimo. A sad je već pao mrak pa... Dobro da mogu da... Ajmo da vidimo. Brate, mnogo. Imaš brate u OBS, u output. Krenulo je bre, ej. Lele goće. Kakav go. E, a sad brate, posle 20 pokušaja... Mračno mi je zapao mrak brate u sobu i sad mi se lepo ne vide usta. Nego nekad mi ih otvori i drži mi otvorena, iako su meni zatvoreni. Ne vidim usta, ja samo držim otvorena usta. E, imam ovo, ne! Imam! Ne, zakačio ga brate. Krši. Dobre, dobre. To, ja sam vam uzeo, ne diraj me! Ne, skinu mi ga, cigano. Pokušao sam da je zaledio, nije sam ušao. Ovaj naš će je da, brat. Brate, to sam ja. Sada ovo je neko teleportio da te reći. Ajde više. Dobre, idemo. Za malo.
Nova pao. Nova pao mrađe. Jao, sad na trećoj bude da... Easy save. Čekaj! Treba se mirani kažu da skoči. Dobre, idemo! Imao sam ovu snagu. Brate, skoro se ne vidi. Ja mislim da za 2 minuta ova kamera neće uopšte da mi se snimamo tako. Ti bude cijela crna. Dobar onaj uvod je snimljen na početku. Ovo je dobro. A ovo će mi uviđu. Lele, možda... Ne, nemaš. U stvari, da. Sad vidio sam ga. Dobar. Kad ga zoveš, samo pukam. Lele. Da, još sam ubio neki. To je to, brate, crk kamer. U svakom slučaju, za blagi početak je dovoljno. Vidimo se. Vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je samo test, ali... Ako vas 10 vidite i kažete da je ovo dobro... Onda ćemo napraviti... Još! Ćao! Ajzip!